I poštovanje, dobri moji, dobar dan i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Pre svega, u ovom videu nema vožnje motora, niti nekih putovanja. Već vam predstavljam veoma bitan detalj moto opreme, a to su patike za motor. Da, kao što ste mogli da pročitate iz naslova, radi se o bearing modelu. Nešto više ću vam reći za koji trenutak i naravno pokazati patike. Ostanite do kraja videa i naravno jedan like, share i subscribe. Evo ovako, pošto smo u prirodi pored vode, smislio sam način da vam pokažem, stavio sam kutiju ovdje na čamac. Tako da, da li ste spremni da vidite novi model mojih patika? Znači, u pitanju je marka Bearing, model Sumatra, kupljene su u motoshopu Yamaha Barel na Novom Beogradu. I sada ću otvoriti kutiju da pređemo na stvari, da pogledamo samu patiku. Patika izgleda po meni, znači meni se izuzetno sviđa, elegantna je, vodootporna je totalno, što je najbitnije, znači kada vozite po kiši, noge će vam ostati suve. A da ne pričamo o visokom nivou zaštite, zaštita na prstima, zaštita na peti, zaštita na zglobovima, pogledajte koliko je to čvrsto, znači patika je izuzetno kvaliteta. Marka Bearing, model Sumatra se zove. Imate još raznih modela u prodavnici, raznih boja, meni se ova baš dopada, znači hteo sam kupim totalno crne, sa tako, eto vidite, belim detaljima, belim slovima. Imate ovdje ovu zaštitu kada se menjaju brzine na motoru, što meni lično trenutno ne treba jer vozim automatika, ali za ljude koji voze sa manuelnim menjačem, to je izuzetna stvar, znači ojačanje i zaštita za menjanje brzina. Naravno, ne klizajući đon, što je još jedna fantastična stvar. U ovim dezenima, znači belo-crno, sa natpisima Bearing. Reflektujući detalji, kao što su ovdje ovaj natpis Bearing, kao što je ova trakica, znači svetli u mraku. Udobna patika na nozi, kažu da ima visoku provetrenost. Nešto ću vam reći kasnije kada budem nosio više puta ovaj model patike, pa da mogu da imam neko iskustvo da vam kažem nešto više o tome, ali ovaj prvi utisak, meni se ovo stvarno dopada. I mogu vam reći da je stvarno udobna na nozi, nije uopšte teška, s obzirom da ima, bukvalno ovo ne mogu sada da vam opišem, znate koliko je ovo čvrsto oko zglobova. Ali nije teška za nošenje, nije teška na nozi, tako da meni se stvarno dopada. Ništa, sad ću vam pokazati malo izokola ovako kako izgleda. Još jednu bitnu stvar da dodam, a to je cena ovog modela. Znači, cena Bearing Sumatre u prodavnici Yamaha Barel košta 16.400. S tim što sam ja kupio na akciji, fenomenalan popust, 12.510 dinara ili 105 eura. Znači, patika za 105 eura izgleda fantastično, pritom ojačanja, zaštita, znači anatomski ti štitnici, šta ja znam, fantastično, ne mogu da vam opišem to ovako, ali posle nekog dužeg nošenja reći ću vam svoje iskustvo sa ovim patikama. Narode, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, ukoliko jeste ostavite jedan like, ukoliko nije također jedan like, zapratite kanal Bajkerske pustolovine i vidimo se u nekom novom videu. Nešto više o samim patikama ću vam reći kada budem nosio neko duže vreme i kada budem potpuni onaj utisak stekao, za sada su mi neverovatne, znači odlične patike, udobne, sve top, ali vidjet ćemo posle nekog vremena kako će se sve to ponašati, ali mislim da neće tu biti greške, bukvalno patike su izuzetne. Tako da, pozdravljam vas avanturista, sve najbolje i vidimo se u novom videu. Ćao!